Pozdrav Raja, evo Balkan kuhinje. Da vam pokažem šoljicu što sam se poručila. Vidite što je cakana. Vidite što je slatka ko med. Recite mi, zar nije lijepa? Vidite kako gore ima, stvarno je toliko detaljna. Ima cirkončiće. Dobijete ovu kaškicu također sa detaljima. Vidite što je slatka. I sad imam pitanje jedno. Pošto u live-u sam pravila u nju kafu. Pa imam pitanje, da li je ovo šolja za kafu ili za čaj ili je šećer lama? Neko mi piše u komentaru, ne, to nije šolja, to je za šećer. Pa vi meni pišite, mislim, ja sam poručila kao šolju za čaj ili za kafu, pa eto ne znam. Pišite mi u komentarima šta vi mislite šta je. Eto. Ajde, lijep pozdrav od Balkan kuhinje. Ćao, čao.